Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je u razgovoru sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuelom Žiofreom Evropsku uniju i zemlje članice da se hitno i kroz konkretan angažman suprotstave samovolji Prištine koja ugrožava bezbednost srpskog naroda i stabilnost celog regiona. Sa ambasadorom Žiofreom razgovarao sam o situaciji na Kosovu i Metohiji, odnosima Srbije i Evropske unije, kao i o koracima koje preduzimamo u cilju napretka na našem evropskom putu. Pozvao sam Evropsku uniju i zemlje članice da se hitno i kroz konkretan angažman suprotstave samovolji Prištine koja ugrožava bezbednost srpskog naroda i stabilnost celog regiona, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ministrom ekologije i prirodnih resursa Republike Azerbejdžan Muhtarom Babajevim i tom prilikom je istakao da je Srbija posvećena održivom razvoju i klimatskim inicijativama koje će doprineti globalnoj borbi protiv klimatskih promjena. Dodao je da se sa sagovornikom posebno osvrnuo na pripreme za predstojeću konferenciju Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama COP29 koja će u novembru biti održana u Baku. Naveo je da se sa Babajevim saglasio da je neophodno globalno ulaganje u zelenu tranziciju, posebno za zemlje koje tradicionalno zavise od fosilnih goriva, kao i da su izrazili spremnost za blisku saradnju i razmenu iskustava. Predsednik Vučić, koji je danas primio učesnike paraolimpijskih igara u Parizu i članove njihovih stručnih štabova, rekao je da je vlada donela odluku da paraolimpijci koji su osvojili medalje na igrama dobiju nagrade u istom iznosu kao i olimpijci. Uputio sam zahtev još juče. Vlada Srbije donela odluku o isplati sredstava. Za zlatnu medalju 200.000 evra, za srebrnu 100.000 i za bronzanu medalju 60.000 evra, rekao je Vučić. Srbija je na paraolimpijskim igrama osvojila 6 medalja, jednu zlatnu, 3 srebrne i 2 bronzane. Predsednik je poručio paraolimpijcima da su nas učinili ponosnim i da svaka medalja nosi priču o nesalomivoj volji. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave intenzivno se pripremaju za prikaz sposobnosti zastava 2024 koji će biti održan u nedelju 15. septembra na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Na prikazu će biti angažovano više od 6.000 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, oko 2.500 sredstava naoružanja i vojne opreme i više od 50 vazduhoplova. Kapije vojnog aerodroma u Batajnici bit će otvorene od 9.30 časova, a svi zainteresovani građani moći će da do 15 časova obiđu taktičko-tehnički zbor savremenog naoružanja i vojne opreme, kao i sredstva u razvoju. Radi priprema i realizacije letačkog programa, vazduhoplovi Vojske Srbije izvršit će više naleta iznad područja grada Beograda i Nove Pazove od 10. do 15. septembra. Na potezu od Nove Pazove do glavne kapije aerodroma u Batajnici se očekuje veliki broj automobila i pešaka i zato budite pažljivi, strpljivi u saobraćaju ili izbegavajte ovaj pravac ukoliko ne idete na manifestaciju. Akcija besplatnih preventivnih zdravstvenih pregleda koji u cilju prevencije i rane dijagnostike oboljenja realizuje Ministarstvo zdravlja biće nastavljena u nedelju 15. septembra od 8 do 17 časova u svim zdravstvenim ustanovama iz plana mreže u našoj zemlji, saopštilo je danas Ministarstvo zdravlja. I ove nedelje će biti organizovani i sistematski pregledi dece predškolskog i školskog uzrasta, a u pojedinim ustanovama biće organizovana i redovna vakcinacija dece. Sutra bez struje ostaju potrošači u Vojki. Od 8 do 10 časova električnu energiju neće imati ulica Save Čobanovića od brojeva 20 i 50, 21, 45, a od 10 i 30 do 13.30 časova bez struje zbog radova ostaju potrošači u ulici Bogosava Grujina. Stari Banovci će 14. i 15. septembra biti domaćin 13. međunarodnog turnira prijateljstva Stari Banovci 2024. Ovaj prestižni turnir okuplja mlade fudbalske talente iz generacije 2014, 2015, 2016 i 2017. godine, koji će se nadmetati na terenima sa prirodnom travom Tehnoplast arene u Starim Banovcima.
Sutra novo na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom koji će ponegde biti izraženiji, naročito posle podne i uveče. Najviša dnevna temperatura biće do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.